Slaviša Pavlović je pisac, scenarista, pesnik i novinar. Objavio je knjige Zavet, Nema šanse da ne uspem, Zavet heroja, Apisov apostol, kao i istorijsko-dokumentarnu knjigu Ratnici crne ruke, koja je prevedena na ruski jezik. 2000. godine objavio je i roman o Dučiću. Ne postoji roman bez fikcije, dakle sama činjenica da je nešto roman znači da ima fikcije. Ja sam se trudio da ima što manje, dakle... Fikciju sam upotrebljavao tamo gde mi je potrebna da bih predstavio lik glavnog junaka na što bolji način. Ja zaista ne znam, na primer, o čemu su nasamo, kako je tekao razgovor, recimo, između Dučića i Slobodana Jovanovića. Znam zbog čega je bio i znam ishod tog razgovora. Dakle, sam razgovor ja sam pravio na taj način da zainteresujem čitaoca. Ali nisam ga pravio tek tako kako mi je padalo na pamet, nego čitajući dogodovštine o Slobodanu Jovanoviću, o Jovanu Dučiću, trudio sam se da govorim njihovim jezikom i to je jedna moja pretpostavka. Dakle, razgovor između Jovana Dučića i Voje Tankosića, ja sam mnogo proučavao Voju Tankosića, čini mi se mnogo više čak nego i samog Dučića, i moja pretpostavka. Dakle, znam zbog čega su razgovarali, znam ishod tog razgovora, tako da to možemo da uzmemo kao apsolutnu istinu. Ali na koji način i koju rečenicu, kako se kome obratio, ja to zaista ne znam. Prethodne četiri večeri ljubitelji pisane reči uživali su u Borinim književnim danima, koje je organizovala Gradska biblioteka, a pod pokroviteljstvom grada. Ovo je treći put da se spušta zavesa na književne večeri našem Bori u čast.